Životinje. Jacques Delaroche, Ellen Grimo, Sylvie Der. Odlomak. Delfini. Delfini žive u vodi i love u jatu. Oni su veoma solidarni. Kad jato napadne ajkula, svi se razbeže. Ako je neki od delfina povređen ili se nađe u nevolji i oglasi se zviždukom, ostali će se vratiti da mu pomognu i suprotstave se ajkuli. Jedan od delfina brinuće o spasavanju povređenog delfina. Pridržavaće ga na bok sve dok se ne popnu do površine gde će povređeni delfin moći da diše. Klikćući i zviždeći, delfini stvaraju melodiju. To im omogućava da se prepoznaju i razumeju.